pismenost u onom elementarnom smislu je uslov vašeg građanskog statusa. I kompjuterska pismenost sve više postaje uslov građanskog statusa. Ako uopšte pristanemo da tehnologiju moralizujemo ili da je pristupimo moralnim terminima, mi budućim generacijama ostavljamo puno uzbuđenja i veoma malo izbora. Međutim, podaci koji nalaze na našim računarima ili ovi na nekim drugim resursima koje smo zauzeli, nisu ni malo bezbedni i tekako će biti zloupotrebljavani. Sigurno je da ta iskušenja mogu da budu i dramatična i da naravno može se desiti fenomen čarobnjakovog učenika. Čarobnjak je nešto stvorio, a onda se učenik igrao malo s tim i napravio od toga nešto što je katastrofa. Osnovna etička pitanja o kompjuterima javljaju se već u prvim decenijama posle Drugog svetskog rata. Jedno od gorućih pitanja bilo je i to da li se sa kompjuterima menja naša predstava o tome šta je čovek. Tokom 60. i 70. godina javljaju se novi etički problemi, a 80. i 90. kao što svi znate dolazi do nagle ekspanzije kompjutera i interneta, a sa njima i nova etička pitanja. Priču o kompjuterskim etičkim pitanjima koja su posledice razvoja savremene tehnologije ispričala je Debra Johnson u svojoj knjizi Kompjuterska etika. Ta knjiga poslužila i nama da progovorimo o tim problemima, a na samom početku emisije postavljamo pitanje da li je kompjuterizacija radikalno promenila svet i da li je takvih izuma uopšte bilo i ranije u prošlosti. Veliki narativ naše judeo-hrišćanske ili severnoatlantske civilizacije je da propadamo od kad smo izgnani iz raja. Tako svaka generacija misli da je naredna generacija sve lošija. Naši običaji, muzika koju slušamo, način na koji se hranimo, način na koji se zabavljamo, naše seksualne tehnike, naše uverenja, sve to skandalozno. Za svaku prethodnu generaciju mi smo sve loši. U stvari je upravo suprotno. Ubrzano se razvijamo, taj naš razvoj jeste opterećen različitim sukobima vrednosti i sukobima identiteta, ali kompjuterska tehnologija i kompjuterski posredovana komunikacija definitivno je jedan aspekt života u kojem je on u velikoj meri unapređen. Ja mislim da je kompjuterizacija ne radikalna, nego više od toga kardinalna promjena sveta. Radikalna promjena je promjena koja je ogromnih razmjena. Kardinalna promjena je promjena u samom biću, u suštini. I da je malo tehnoloških pojava u istoriji čovječanstva koje se mogu sa tim uporediti. Ja bih sa tim uporedio pronalazak ili otkriće točka ili vatre. Tako nešto zaista kardinalno, ali ne bih recimo izumeće automobila ili štamparije. Informacijona tehnologija nas vodi u nešto što je nezamislivo i što nikada nismo mogli u stvari da pretpostavimo do sada kada smo razmišljali uopšte o pravcima njenog razvoja. Ona nas svakim danom sve više iznenađuje i prosto nas vodi negde gde ne možemo da predvidimo i pretpostavimo njene dalje puteve i načine na koji će se dalje razvijeti. Računar omogućava mnoge stvari. Računar je nešto što je promijenilo način života čoveka. I to je činjenica. Da li onoliko koliko je promenila parna mašina ili točak i tako dalje, te analogije i komparacije su besmislene. Činjenica je da mi živimo u nekakvom drugčijem svetu nego što je bio pre nego što je računar stupio na scenu. I naravno, taj računar naravno nosi sa sobom mnoga iskušenja. Dakle, sigurno je da ta iskušenja mogu da budu i dramatična i da naravno može se desiti fenomen čarobnjakovog učenika. Čarobnjak je nešto stvorio, a onda se učenik igrao malo s tim i napravio od toga nešto što je katastrofa. Iako kompjuteri i savremena tehnologija pružaju gotovo neograničene mogućnosti u svakodnevnom životu, pitanje je da li je time promenjena sama priroda rada i da li je možda ugrožen kvalitet društvenog i individualnog života. Način rada se menja, kako bi se reklo, u svom vidu. Ali ne menja se priroda rada, jer rad je svrhovita delatnost usmerena na cilj koji je postavljen. U tom smislu se priroda rada ne menja, ali se menja u domenu efikasnosti, količine, udobnosti i tako dalje. Ono što su kompjuteri u stvari stvorili, to nam je manje više svima jasno, to smo osetili na sopstvenoj koži.
Ali ono što su oni stvorili, na što se malo obraća pažnja, to je nešto što bismo mogli nazvati nekim informatičkim jazom ili da tako kažem virtualnim jazom između ljudi kojima je ta tehnologija dostupna i milijarde ljudi kojima ta tehnologija nije dostupna. Ja nisam od onih koji misle da računar može da ugrozi čoveka. Računar radi tačno ono što mu čovek kaže i ništa više od toga. Ali je činjenica bez druge strane da je čovek, dakle, igrajući tu igru s računarom, postao sposobniji da igra sve nove i nove igre. Dakle, ako je nekada šah bio igra gde se čovek oprobavao u smislu svoje inteligencije i smatrao da je to nešto što je vrhunsko dostignuće u tom smislu, računar je pokazao to nije tačno, dakle, da on to može da radi bolje od čoveka. A čovek onda igra nove igre, pa će da pokaže računaru da je on i dalje pametniji. Dakle, to je ono što mislim da je uvek moguće i da će tako biti. Naravno, to je optimistički pogled na tok. Život postaje složeniji. Da li je složeniji život bolji? Zato je nemoguće reći da li je to bolje ili nije. Život postaje složeniji i po pretpostavci bolje. To je nemoguće provjeriti drugačije, osim da se onaj koji ima iskustvo sa oba vida življenja se stavi u poziciju da zamisli izbor i onda bi po pretpostavci opet svako birao više i bez obzira što je složenije. Složenije je naporniji, zahtevniji i tako dalje, ali svi mi idemo za tim, niko ne odustaje. Dakle, radi se o tome kako sada u odnosu na računar stoji moralni zakon koji je, ajde da sledimo Kanta, u svakom čoveku urođen, ja to tako volim da gledam. To možda nije pragmatistički, možda nije pragmatično, to nije, ima raznih škola, kao što znamo, u vezi s time. Međutim, meni se to dopada i mislim da je u tom smislu, dakle, čovek sada u novom iskušenju. Dakle, računar je doneo nove situacije u kojima čovek treba da preispita sebe i da vidi gde je to on, gde je to njegovo istinsko ja u odnosu na računar. I da onda pokuša da to istinsko ja iskaže kroz nove mogućnosti. Tokom 90. godina 20. veka svet postaje okupiran internetom. Kako je internet dobio sve značajniju primjenu u svakodnevnom načinu življenja, tako su otvorena i brojna etička pitanja. A jedno od vodećih je i to da li je ugrožena naša privatnost i kakav je odnos prema sadržaju koji se javlja na internetu. Postoji jedna zabluda u vezi sa tim da nam internet donosi slobodu izražavanja. Nikada nije postojao veći stepen kontrole nad tim šta mi radimo, i on je razvijen i postignut upravo razvojem interneta. Mi možemo postaviti privatno bilo koji agresivni sadržaj, bilo koji sadržaj koji se smatra nemoralnim, bilo koji sadržaj koji je sankcionisan pozitivnim pravom. Ali mogućnost da nama bude zabranjeno da taj sadržaj iznosimo, mogućnost da budemo procesuirani zbog činjenice da smo iznali taj sadržaj je porasla. Tako da internet, za koji nekada smatramo da je inherentno demokratičan, u stvari može, i već se ispostavlja da jeste, može se posmatrati kao instrument društvene kontrole bez presedana. Privatnost pojedinaca jeste u velikoj meri stavljena u pitanje i redefiniše se. A to ne znači nužno da je ona dodatno ugrožena. Elementi tradicionalno shvaćene privatnosti su ne samo ugroženi, nego će nestati. Ali ne u smislu da će privatnost nestati, nego da će neki njeni aspekti postati nemogući ili nepostojeći, više se o tome neće uopšte voditi računa. Internet je pre svega mediji gde se mnogo efikasnije nego na televiziji i tako dalje plasira ekstremno nasilje, na primjer. Ili to će se daljim razvojem tehnologije, uvijek treba gledati u budućnost, pre svega u razvoj virtualne realnosti i tekako osjetiti. To će biti jedan potpuno novi doživljaj, pre svega ekstremnih oblika nasilja i onih najmračnijih delova ljudske ličnosti koji će i tekako doći do izražaja sa razvojem virtualne realnosti. O tome ko odlučuje šta će biti na internetu, koji je postao, ajde da kažem, skoro kao vazduh, neki univerzalni medij ili jezik. Na to pitanje je istovremeno lako i teško odgovoriti. Laka varijanta kaže mi ćemo odlučiti šta će biti dozvoljeno na internetu u zavisnosti od toga šta hoće.
kao što odlučujemo o tome šta će biti u modi ili šta će biti pristojno ili nepristojno u odevanju ili u ponašanju. Ili kako će se promeniti značenje neke reči ili šta će neka reč značiti. O tome nije moguće formirati nikakvu vlast. Imajući u vidu raznovrsnost informacija koje su svakog trenutka dostupne na internetu, ali i činjenicu njihove zloupotrebe, postavlja se pitanje da li internet može i treba da bude kontrolisan i ko zapravo kontroliše internet. Moje gledište je da to niti treba, a ispostavilo se da i ne može. Dakle, ispostavilo se da se internet odmetnuo od svih onih koji žele da ga podvrgnu sebi. Dakle, svaka ljudska struktura, politička, društvena, ovakva ili onakva, želi da nekako drži pod kontrolom ono što drži pod kontrolom. Dakle, to je prirodno, dakle, da se smanji entropija i u svakom slučaju to je logično. Međutim, te tendencije su se prosto raspršile kada se ispostavilo da internet i dalje opstaje onakav kakav je, demokratičan, što je jako važno, i da zapravo u tom smislu omogućava onaj kvalitet o kome smo govorili, dakle da čovjek bude u vezi sa ostalim ljudima i da pokuša tu vezu da iskoristi na suštinski način. Stoje ove zemlje u svetu koje je vrlo uspešno, donekle naravno, ali u svakom slučaju iznenađujući uspešno kontrolišu internet sadržaje preko svake mere. Postoje zemlje u kojima je taj sadržaj minimalno kontrolisan samo u onom smislu u kojem dolazi do grubih narušavanja vrlo labavih zakona, da tako kažem. Pomenući Kinu i Iran, pre svega, kao zemlje koje su najuspešnije sprovele kontrolu internet sadržaja. I u Kini postoji čitava jedna organizacija koja se bavi kontrolom i regulacijom interneta. Postoje pretpostavka da je internet nemoguće kontrolisati, pošto je moguće pristupiti internetu sa bilo koje tačke u prostoru i da onda zakoni pojedinih zemalja koji su definisani teritorijom tih zemalja i granicama nisu primenjivi. Međutim, pokazuje se da to nije tačno. Prvo u Nemačkoj, onda sasvim definitivno u Francuskoj, jednom odlukom jednog francuskog suda 2000. godine, jedna tada u tom trenutku najveća internet kompanija Yahoo, ona sad više nije najveća, ali tada je bila, je kapitulirala pred francuskom državom koja je pokazala da države mogu da svoje zakone uteraju na internetu. Posle toga se to naravno ponavlja i Yahoo je u nekim situacijama danas, recimo kad je Kina u pitanju, potpuno odustao od toga što je tada tretirao kao svoju misiju koja je bila globalna. Moguće kontrolisati. Da li treba je sad drugo pitanje i to je pitanje političke artikulacije sveta. Moje lično mišljenje je da treba da se kontroliše nacionalno, jer je to način da se artikulišu zakoni koje ćemo tretirati kao naše zakone, a ne s povoljne strane ili nametnute zakone, i onda ćemo se održati kao slobodne, a ne kao neko ko nije slobodan, već je porobljen. Dakle, u principu nacionalna kontrola i sprovodivosti zakona je uslov te vrste i lične autonomije, ne samo nacionalne autonomije, i to jeste velika cena koja mora da se plati. Upotreba savremene tehnologije dovela je do pojave korelacije između izražavanja zabrinutosti zbog centralizacije moći i uloge vlada s jedne strane i zabrinutosti za ličnu privatnost s druge strane. Da li su kompjuteri povećali ili smanjili osjećaj bezbednosti? Većina teoretičara odnosa, odnosno veze između razvoja kompjuterske tehnologije i novih oblika društvenosti, smatra da su kompjuteri u stvari u ovoj meri ugrozili našu bezbednost. Ugrozili su naš osjećaj bezbednosti u smislu u kom su ugrozili našu privatnost. Mi nikada nismo mogli tajnije, tako da kažem, da radimo neke stvari jedni drugima. Ali s druge strane, nadzor nad tim šta mi radimo nikada nije bio lakši. U tom smislu velike bezbednostne službe, bilo nacionalne, bilo transnacionalne, sada lakše mogu da zađu u one domene koje smo ranije smatrali privatnima. Privatnost se promenila tokom 20. veka u tako velikoj meri
da naš individualni osjećaj bezbednosti je smanjen. Mada naš društveni, zajednički osjećaj bezbednosti, posebno kada smo organizovani u države, raste. Tako da velike službe smatraju da smo bezbedni. Pojedinci nasuprot tome smatraju da je njihova privatnost ugrožena u tolikoj meri da oni više nisu bezbedni. Sigurno da je individualna bezbednost ugrožena pre svega zbog toga što postoji jedna iluzija privatnosti koju svi mi imamo kada sedimo u svojoj sobi sa računarom sami, čini nam se da smo na neki način izolovani od spoljašnjeg sveta, međutim podaci koji nalaze na našim računarima ili na nekim drugim resursima koje smo zauzeli nisu ni malo bezbedni i te kako će biti zloupotrebljavani ne samo od strane malicioznih hakera, nego od strane političkih elita, korporacija koje će to koristiti u svrhe profita. A generalno gledano, u trenutku kada u svakom domu imate na neki način instaliranu vezu, fizičku žicu koja vodi do vas, koja je interaktivna, već imate jedan mali alarm uključen da nešto sa bezbednošću nije u redu, jer tok informacija je dvosmeran, što sa televizijom i prethodnim elektronskim medijima nije bio slučaj. Kompjuteri su povećali bezbednost, ali su smanjili osjećaj bezbednosti. I to je vrlo zanimljiv fenomen, jer pokazuje da je potreba za bezbednošću veća nego što se može postići. I taj doživljaj smanjenja bezbednosti u situaciji kada je efektivna bezbednost zapravo povećanja je pokazatelj koliko nikad nema dovoljno bezbednost, ali još nečega da apsolutna bezbednost nije moguća. Tokom 80. i 90. godina 20. veka, kompjuterska tehnologija počinje da se koristi u mnogim tipovima vizualnih aktivnosti, ne samo za igrice i grafiku, već i za simulacije u medicini i nauci. Ovaj razvoj podstakao je širenje pojma virtualne stvarnosti, koja svakim danom postaje sve prisutnija. Da li ona zamenjuje i potiskuje običnu stvarnost? Sigurno je takva virtualna realnost jeste jedan deo tehnike koju računari nude i to je okej. Okay. To je neka vrsta iluzije koja se time stvara, što može da bude nekom interesantno, nekom možda manje interesantno. Ali mislim da je ovde suštinsko pitanje nešto što bi se opet moglo da vrati na Heideggera. Dakle, pitanje je sledeće. Dakle, kako stvari stoje sada u odnosu tehnike koju smo stvorili prema čoveku? Dakle, taj odnos sada je takav da je čovek, promenivši svoju okolinu, zapravo učinio veliki korak, ja bih rekao, kad se radi računarima, da promeni i sebe. I u tom smislu, dakle, naša stvarnost više nije ista kako je bila. Da li ona virtuelna ili nije, to mislim da nema smisla sada da uopšte tako kažemo, jer ona jeste donekle virtuelna ukoliko nije vezana za suštinu čovekovog bivstvovanja. Dakle, ako se to oko čoveka, šta god to bilo, odmetnulo od njega, to postaje virtualno, bar ja tako gledam, dakle to onda nije ono pravo. Ali ako mi prisvojimo računar kao ono pravo i nađemo sebe u računarima i računar u sebi na pravi način, onda ta virtualna stvarnost nije više virtualna nego je ona prava. I mi smo ju usvojili kao pravo i to treba shvatiti kao proces. Virtualna stvarnost je verovatno neminovnost, ona će zamenjivati itekako ove naše doživljaje u svakodnevnom životu i ne samo to, odvešće nas tamo gde svakodnevni život nikada neće moći da nas odvede. A to će zaista etiku staviti na najteže iskušenja zbog toga što će doslovno svaki pojedinac moći da preživi u početku verovatno grubo, ali sa razvojem virtualne stvarnosti sve savršenije, da preživi ono što verovatno ni u najluđim snovima nije mogao da zamisli. To će transformisati ljudsku ličnost, to psiholozi se već uveliko time bave. Jako puno našeg života je potpuno nezavisan ili u značajnoj meri nezavisan od onoga što je priroda, što je kauzalno determinisano, počevši od umetnosti, od maštanja, od raznih drugih vrednostnih
aspekata života. I sad ovdje imamo jednu situaciju da je prosto ta nezavisnost od prirodne determinacije dobila novi prostor. I ta virtualna stvarnost koja se stvara kompjuterizacijom sveta postaje sve veći i sve značajniji deo naše stvarnosti. Deo te stvarnosti je, kao što je s ljudima uvijek slučaj, prđav ili nemoralan, neispravan. Deo nije. Virtualna realnost je jedno vrijeme bila top tema, hit tema, popularna tema u društvenim naukama. Ona to više nije zbog činjenice da je ideja da živimo u virtualnoj stvarnosti skoro potpuno normalizovana. Ona se više ne posmatra kao nešto problematično u nauci, kažemo, u naučnim diskursima. Ona je još uvijek veoma zanimljiva za javne rasprave, veoma je zanimljiva u domenu popularizacije nauke i to je nešto što će možda vašim gledalacima biti zanimljivo. Ali virtualna realnost je deo naše, da kažem, obične realnosti, naše stvarnije stvarnosti. Mi smo u toj meri ovisni o novim tehnologijama, pa i od kompjuterske tehnologije, da se više ne može govoriti o nekakvom izmeštenom svetu izvan našeg normalnog sveta. Od škole preko opštine do fakulteta, pa i vaše televizije, mi smo u velikoj meri zavisni od razvoja tehnologije i više se ne može govoriti o tome da se u virtualnoj stvarnosti odvija neki paralelan život. To je naš život, to je život sam. Mi živimo u virtualnoj stvarnosti. Nema nikakvog fundamentalnog jaza, nema nikakve fundamentalne razlike između te dve stvarnosti. Kompjuterizacija je s jedne strane ubrzala i naš svakodnevni život, učinila možda komfornijim, ali je isto tako otvorila niz problema. Pa ipak, poznavanje kompjutera danas predstavlja osnovu pismenosti. Pitanje je da li kompjuterska pismenost sve više postaje uslov života i šta nam takva budućnost donosi? To je jedna situacija u kojoj će sigurno kompjuterski eksperti imati mnogo veću moć u društvu nego što su imali do sada, verovatno, i da nam predstoji jedno vreme u kojem će kompjuterski eksperti biti u jednoj poziciji koja je analogna, recimo, poziciji katoličkih sveštenika u srednjem veku koji su jedini mogli da pretvore hleb u Hristovo telo. Prema tome, na njima je velika odgovornost, ali i na filozofima i etičarima je odgovornost da na neki način izvrši uticaj na njih u smislu usmeravanja načina na koji će oni tu tehnologiju razvijati. Danas smo shvatili koliko je važan taj problem, pa smo, eto, radeći multidisciplinarno, organizovali nekakve kurseve za kompjutersku pismenost za medicinare, uključujući sestre, lekare i tako dalje, znajući koliko je to za njih važno. Oni to još uvijek možda ne znaju dobro, ali mi pokušavamo da im objasnimo da je to jako važno i da to unosi bitne, kvalitativne promjene, ne samo u formalnu stranu njihovog rada, nego i u suštinsku. Dakle, da će oni drugčije da organizuju svoj posao i drugčije da ga postave onda kada budu znali kako računar da koriste. I evo, na tome radimo. I mislim da je to jako važno. Dakle, mi treba da shvatimo da je računar nešto što danas mnoge stvari omogućavaju. U tom smislu nema ograda i treba da idemo, naravno, što šire u širenje računarske pismenosti. Zapravo, kompjuterizacija pokriva ili prekriva sve veći, sve značajni segment života. I onda u tom kontekstu se pojavljuje pitanje u artikulacije društvenog života. Da li kompjuterizacija šteti kvalitetu društvenog života ili mu koristi? Mi vidimo s jedne strane društva ili grupe ljudi koji formiraju društva na internetu koja su karakterisana izuzetno visokom kohezijom, lojalnošću, odanošću, posvećenošću, intenzitetom fokusa pažnje usmjerenom na što god da je cilj tih udruženja u chat rooms i tako dalje. A s druge strane, to možemo za efekat da naše lokalne zajednice, komšiluk, mesna zajednica, opština i tako dalje, postanu, kako bi rekao, irrelevantne i nešto što se više ne doživlja sa onim intenzitetom, onom direktnošću sa kojom je to bio slučaj ranije. Mi budućim generacijama ostavljamo puno uzbuđenja i veoma malo izbora. Buduće generacije će moći, u zavisnosti od svojih moralnih izbora, da
potpuno preoblikuju ljudskost, da preoblikuju sobstveni identitet u meri u kojoj ona virtualna stvarnost postaje deo naše svakodnevne stvarnosti i naše normalne stvarnosti. Ono što smo isprobali u virtualnoj stvarnosti pre 5, 10 ili 20 godina, danas je deo naše zakonske regulative i polako postaje deo naših moralnih normi. Ono što, što se nekada nalazilo u domenu etičke teorije, danas je zapravo deo naše svakodnevne komunikacije. U tom smislu, buduće generacije ili svaka naredna generacija imaće mnogo manje izbora od nas. Oni će prosto dobiti gotova rešenja zbog činjenice da virtualna stvarnost u velikoj meri potpada sve više pod nacionalne jurisdikcije ili pod transnacionalnu jurisdikciju. Tako da to više nije nešto što je začudno, neobično, nije nešto što je paralelno stvarnom životu. To je nešto što je sada u velikoj meri regulisano, pa i u Srbiji. Kompjuterizacija i internet nose veliku dobrobit za čovečanstvo, ali naravno i probleme. Kako ćemo tehnologiju koristiti, to pre svega zavisi od nas samih. Nadajmo se da će svet izabrati onu pravu, svetliju budućnost.